za sad. Ali ima još puno njih koje moramo da pronađemo. A kada budemo imali sve minikone, ništa nas više neće zaustaviti. Ponestaje nam vremena. Ne možemo da priuštimo da autoboti pronađu minikone pre nas. Da, naravno, Megatrone. Pod vašim velikim vođstvom, autoboti neće imati nikakve šanse da nas pobede, gospodine. Ne mogu da dočekam da se povežem sa minikonom, povećam svoju snagu i raznesem Optimusa u drugu galaksiju! To će biti sjajno! Sljedeći minikon pripada meni, jasno? Sad je dosta, Starscream. Oprostite mi, Megatrone. Ove glupe svađe moraju odmah da prestanu. Sklonit ćete svoju ljubomoru u stranu. Naša je jedina sudbina da preuzmemo kontrolu nad minikonima i bacimo autobote na kolena. Mi smo Decepticoni! Baš je pusto ovde. Nije fair. Otišli su da uživaju u vožnji. Bez mene. Hej, Rede! Treba ti prevoz? Alexis? Zašto ste me ostavili samog ovde? Hotshot je neverovatno vozilo i kad sam ušla unutra, brzina, snaga. Malo sam se zanela. Malo si se zanela bez mene. To! Sad stvarno letimo, Red Alert! Čoveče, obožavam ovaj teren! Ej, ne zaboravi da imamo misiju. Moramo da pronađemo tog minikona. Da, znam, ali ipak možemo malo da se zabavimo usput, zar ne? Ovo je bilo dobro! Nadam se da nije previše grubo. Ne brini za mene, izdržat ću! Ha, vi ljudi ste bez straha. Da li si sigurna da je ovo dobar izbor auta? Da, samo je put malo loš. Zubi mi se toliko tresu da će iskočiti iz glave. Prekini ili ćeš se ugristi za jezik. Upravo jesam. U čemu je problem? Nisam još ubacio u drugu brzinu. Hoćeš da kažeš da može još brže? Osjećao sam se mnogo bezbednije na BMX. Ovdje nema kočnica. Ovde ne postoji način da se zaustavimo. Sad ću stvarno da dodam gas, držte se! Zar je moguće da može brže? Zašto sam uopšte krenuo na ovu ludu vožnju? Ima li traga minikonu? Ovde je negde. I što ga pre pronađemo, to bolje. Transformacija! Da li te boli kad to radiš? Ne brini, Carlose. Ja sam mehaničko biće, ne poznajem osjećaj bola onako kao ti. Ali ipak te malo boli, zar ne? Izvini, tvoje pitanje nije od važnosti za misiju. Nastavimo sa traženjem. Super, opasan momak. Skreni desno! Držite se! Stoj desno! To je bilo zabavno. Hotshot, uključi lokator da vidimo da li je minikon negde u blizini. Možeš li da mi daš koordinate ponovo? O, da! Čekaj, Lazerbik može da nam pomogne sa tim. Ako pristupiš njegovom optičkom senzoru, možda ćemo moći da lociramo minikona. Razumeo. Downloadujem podatke. Pogledaj, ide prema klancu. Izgleda da je primetio nešto. Hej, Alexis, pokušaj da nam pronađeš najlakši put do dole. Želiš najlakši put? Dobro, programirala sam kompjuter da osvetli ravan teren. Znači zelena polja su ravni tereni. Izaberi put koji hoćeš, Hotshot, ali ovaj put bez truckanja, okej? Izvinite zbog toga, samo sam nestrpljiv. I ja sam. Obojica hoćemo da dobro obavimo posao. Hej, šta je sad? Ništa, jedva čekam da kažem Carlosu kako si se uplašio tamo. Nisam se uplašio. Kukao si, Rede, kao mala beba. Naravno, a kao ti nisi. Izvinite me vas dvoje. Uneo sam kurs i spreman sam za pokret. Samo ćemo pratiti Lazerbika, on zna gde da idemo. Ja ću da održavam pravac, vas dvoje držite oči širom otvorene. Ali šta ako naletimo na Decepticone? Samo nemoj da paničiš, Rede, ne dozvoli da vide da si se uplašio. U redu, hvala za savet. Ne brini, pronaći ćemo tog minikona pre njih.
Osim ako ne ostane bez goriva prvo. To nije moguće, Aleksis. Ja idem na gorivne ćelije, a imam rezervne u gepeku. To je odlično, zato što ne bih voljela da se zaglavimo u pustinji. Lazerbik je nešto primetio. Šta je to? To nije stvorila priroda. Hotshot, Šta? zaustavi se. Stani odmah. Okej. To je neko udubljenje u onoj steni. To može da znači samo jedno. Minikon!